Pozdrav svima ljudi, danas ćemo da igramo igricu Viber motori. Može, to je Viber igra. Hajde da krenemo. Mislim, loš sam malo. Ne volim baš da padnem. Vidi, ako padnem, da sam gotov. Onda od početka sve. Toga nismo pali, nismo. Znači, ovo je Viber više igrica. Ali kao motori mora da svi znate, na Play prodavnici se može naći, ali ovo je kao Viber, ima kao neki. Nije loša igrica, ne igramo i puno, zašto imamo puno više igrica. Ljudi, mislim, možda budemo za kameru, ali ne verujem. A ovo ovdje zajebe. Vidi. I sad moraš od početka, to mi nekako ne... Bolje da ima neki checkpoint ili nešto. Sam rekao, klip će biti 5 minuta. Ne je nešto veliko. Bar je klip. Joj. Ovo drva me najviše nervira. Ne možeš tu kad zapneš, ne. Da malo da se usporim. Ali ovdje kako idemo video. Vidite ovo fotografiju kako ide, znaš kao kacig. Tu sad, ja sam mislio da tu je checkpoint. Tu ništa. Sranje neko. Samo kao neki sam. Gle, vidi tu kao semafor, ja sam mislio checkpoint. Ne checkpoint, ja pričam o checkpointa. Gubi se. Malo će vam možda biti dosadno. Pišite u komentarima da li hoćete neke igrice još nove. Pišite neku. Dobro. Ja ću sad skinuti neku pa ćemo igrati. I da, sljedeća epizoda će znači, nije loša igrica, ali malo nervira. Evo vidite. I zapneš i što sve. Znači, nemojte mi u komentarima pisati i loš si to. Te, loš. Svi početnici su loši. Tako. Ako mi zvuk nešto nije dobar i to moram tiho da pričam, mislim. Da se dere. Ko na kompjuterima. Znači od 23. neću biti tu nedelju dana, mislim da sam rekao u prošlom klipu. Ovdje, koči. Evo, treba ćemo da završimo već. Evo, neki stan ću da uradim. Čekajte, samo da stignem do
ću vam stunt jedan raditi. Sam u ovoj igrici dosta stuntova. Čekaj. Evo, gledaj. Znači, i odmah. Dobro, ajde. Do sljedećeg klipa vidimo se. Ako ti se vidio ovaj klip, like, subscribe. Do sljedećeg klipa. Ćao.